Gledali smo malo pre njenu raspravu sa Banetom uživo. Šta je tu? Ajde da... Vidi. Evo, samo da znaš, ne znam, evo, mene fanovi vaši, pošto ima i tim vaših fanova. Pišu mi sve vreme dok se ova svađa dešava na društvenim vremenima. Da. Čekaj, imamo zajedničke fanove. Da. Kuku. Evo, formiraju se, sve vas više vole. Ozbilj, ti kažem, kao... Nekad Stanija i Filip na farmi, ta varijanta, javljaju se fanovi vaši. Mislim, me sprdaš? Ne, sad sam vrlo ozbiljan. Tvoj ime, oc. A šta se desilo? Pa ništa, evo sad ću ti kažem. Mislim, pusti to sve što se desilo između nas dvoje, mi smo prvenstveno prijatelji. Mislim, bili smo prijatelji, ja više njega ne smatram prijateljem. Mislim da, a složit ćeš se sa mnom, da kada je prijatelj u pitanju, da šta god ti prijatelj kaže, i kako god da prijatelj nije u pravu ili jeste u pravu, ti ne smeš da njega kanališ pred 20 ljudi. Šta on radio? Pa konstantno. Evo, malo pre smo imali raspravku jednu i on je naravno došao, znaš kakav je on? On je mangup. On se širi, on je mangup. Sam ja ustrojila, pa na šta ti to liči? Na šta ti to liči da ti meni prilaziš da ti kao mangup, znaš? Ti mene si našao da izvini da podjebavaš. Pred 20 ljudi, ako si hteo već, pošto si rekao da hoćeš da mi pomogneš da odgonetnemo nešto, ako sam ja, možda sebi napravo pomenemo neke moje izjave, nebitno kakve, razumeš? To se radi na drugačiji način, ne ovako. Ali ovo prvi put je da to radi ranije? Radio je on, to je ranije. Mi zbog toga nismo razgovarali. Mi zbog toga nismo pričali. Mi nismo pričali, no sigurno, koliko je bilo? 10 dana sigurno nismo razgovarali uopšte. I onda smo se pomirili tu. Bili smo kod ispada rehaba ovde, ja sedala sam sa Mikijem, Baby Doll i sa Tanjom. I pričali smo onako i on je došao, oni su nas pomirili. I međutim, ja sam odvojila kreveta, ne želim apsolutno ništa imam s njim, više, ovde, ne pada mi na pamet. Sad je ispalo kako meni smeta što se on i Marijana druže. Meni ne smeta što se njih dvoje druže, ja samo znam kako je on nju pljuvao, šta je on sve njoj pričao, a ljudi napolju su čuli šta je sve priče, šta je sve bilo i sad pljuvaš pa ližeš, znači to samo sebe spuštaš, zašto to radiš sebi? Ja ti to kao prijatelj govorim, a ne zato što meni to smeta. Ja sam rekla već, može da uđe 5 djevojaka, može da uđe 6 djevojaka, može da uđe 20 djevojaka, meni jedna ne smeta. Ja nemam problem s tim u emotivnom smislu, ti meni prosto ne ispadaš prijatelj. Jer prijatelju s prijatelja je uvek tu. Pa ti nasamo kaže neke stvari. A ne kanalite pre 30 ljudi i ne smijeti se zajedno sa tih 30 ljudi. Pa onda kad ja kažem da je to tako, onda se on naljuti i kao, znaš, nije to tako, ti preuveličavaš, ti kako ti očekuješ da ja kažem da si u pravu kad nisi. Ne radi se o tome da ti budeš realan ili pristrasan. Radi se o tome da treba budeš prijatelj. I što on kaže na sve? Ništa, kaže, ne mogu da budem na tvojoj strani kad nisi u pravu. Oko čega sad ti nisi u pravu? Ma nebitno sad je ona glupa izjazna. Znaš, kad smo bili na žurci, sam se ja napila. Ja zato ne smem da pijem, zato što ja kad se napijem, prvo sanjam isti san 20 puta, imam rupe u mozgu. Kako sanjiš isti san? Istripovala sam se, sanjala sam se, igrala za reprezentaciju, nisam se otreznila. I nešto smo počeli pričati o odbojci, ja sam izvalila to što sam izvalila. I trebalo mi je, jer meni inače treba baš dosta duže da se otreznim, zato što imam taj problem sa jetrom, gdje moja jetra ne filtira odmah alkohol, nego mi svita u mozak. A stvarno jeste tako, to mi je čak i lekar objasnio. I meni treba dugo da se otreznim i treba mi dugo dođem sebi. Koliko ti treba da se napiješ, brzo ili? Treba mi brzo da se napijem, ali mi treba mnogo sporo da se otreznim. Najgora kombinacija. Najgora kombinacija moguća, znači ništa me ne pita kako da se... Ali vidiš što je to, nego što kad se napijem, znaš kad ti ide alkohol u mozak i kad te rokne na agresiju. Onda dobiješ totalno rupu u mozgu i profesa nemaš sa života. Tebi na agresiju radi? Na agresiju me radi. I ja sam to izjavila i mene je to radio me taj alkohol. Ali te tvoja izjava za odvojku je spektakularna bila. Ne, mislim, glupost. Ali su oni uspeli da ti poveruju, da shvate šta si ti ima ispričala i kakav ti imaš realan problem. To sa jetrom, da si možda sanjala nešto da... Evo sad smo raspravili to, ali ja mislim da oni to nisu poverovali, pošto zašto nisu poverovali? Zato što moj prijatelj je došao i rekao, eto kao ja sam tebe oprao, vamo tamo, eto sad smo sve rješili, ali crko od smeha pred njima, razumeš? E to je poenta, čak hoće, to je ono što sam njemu rekla. Ako 30 ljudi vidi da mene moj najbolji prijatelj kanali, normalno da će svako da sebi za pravo da radi što će. I posle kad on ustane mene da brani,
onda ustane 20 ljudi da njega kanali. I onda ja ustanem njega da branim i opet nas dvoje ispanemo krivi. Zašto? Zato što se ti tako ponaš. Znači, vas dvoje kanalite jedno drugo zapravo. Ja njega nikad nisam kanalila. Kad nije bio u pravu... Dobro, on sam sebe kanali. Sam sebe kanali i kanalu na kraju. Pa, na kraju. Kako god okreneš kanal. Meni je stvarno krivo što se sve ovako izdešavalo, ali ja sam i njemu rekla, ja tebe više ne gledam istim očima, nemam više poverenja u tebe, toliko ko što si imala, zato što si me prosto izdao kao čovjek. To je to. Dobro, kako se ti osjećaš posle ovoliko vremena provedenog ovdje, imaš i one koji te vole? Generalno te svi vole. Da, to sam primetila. Me generalno svi gotive, ali da misle da sam budala, da sam debil. Što nije dobro, bolje da me ne vole nego da je tako. Pa znaš kako, ja kad sam došla ovdje prvi put, malo sam bila izgubljena. Pričala sam sa Tanjom, ne znam da li je ta razgovor išao u etar. Pričala sam baš zbog nekih svojih privatnih problema, nebitno. Sam uradila, počela da radim neke stvari iz inata koje baš nisam trebala da radim. I onda na početku ta cijela priča Luna, Sloba, Kija, pa ja radila svadbu, pa sam trebala stanem na neku stranu, pa na ovu, pa na onu. Malo sam pustila prostor da se upoznam malo sa ljudima. Meni ne treba mnogo da skontam ko je kakav, zato što 12 godina sam u kafani i vrlo dobro znam ko je kakav. I onda sam rešila da ću se pravim budala u nekim situacijama, da vidim samo dokle će pojedinci da idu. Neverovatno je koliko ljudi misle, koliko ljudi sebi daju za pravo, pogotovo ovdje. Mislim, oni mene vole, sve to okej, vidim ja da oni mene gotive sve, ali prosto ta potreba da kad vide da se, da lupiš neku glupost, znači ja vrlo dobro znam i šta pričam, i kome pričam, i zašto pričam. U svakom momentu. Znači, ja sam u određenim momentima se namjerno pravila blesava da vidim dokle će da ide taj bezobrazluk, da si ti meni smiješ u lice i da me gledaš oči i misliš da ja to ne vidim. A ja te puštim i mislim dokle ćeš. I onda sam, prosto nisam mogla nikako se uklopim. I onda polako sam krenula da se uklapam, polako znaš kako to već ide u realityu, jedna ekipica, pa druga, pa treća, pa peta. Onda se desilo s Banetom što se desilo. Bane mi je dosta pomogao. I pričom i svačim nečim. Pravi prijatelj je bio. Pravi prijatelj je bio. Je bio. I kako se zove, znaš, malo mi je to... Uspela sam da skontam kako treba, šta treba, ipak je ovo moj prvi reality u životu. A što misliš, je li tebe neko baš skapirao kako treba ovdje? Jeste. Ko? Tanja. Tanja je jedina koja me onako ukapirala tačno kako treba sa mnom. Jer sa mnom je mnogo teško. Sa mnom je generalno mnogo teško, ja sam mnogo težak karakter. Naljutim se za svaku sitnicu. A što se naljutim za svaku sitnicu, nego imam neke svoje moralne kodekse i neke svoje principe u svakom odnosu preko kojih ne prelazim gdje bi neko rekao da bi to glupo zbog zašto se ljutiš. Meni je to amin, meni je to tačka. Ali u suštini, mislim, vjerovatno će ovo sve proći, ipak je ovo sve reality, ipak je sve ovo, znaš. Ali ja znam da ja nisam ništa uradila loše nikome, nisam ništa slagala. Svema onog što sam pijana lupila glupost. Dobro, to si objasnila. Ali drago mi je da sam uspela da naučim da sebe odbranim na pravi način. Sad to iskoristi za ovaj preostali period, da te vidimo u pravom svetlu i u punoj snazi, molim. Naravno. Vraćamo se u studio, Nadežda, hvala ti puno. Hvala tebi.